Dobrodošli u novi video. Danas ćemo Šone i ja da igramo najluđe trke u GTA 5 ikad. Da li ste vi spremni? Vi to meni recite, ja mislim da ste spremni. Super, odlično. Je spreman Šone? Ja, logično, jesam, ja. E, tako Just da sad je vrijeme da igramo. Znači, lude su trke, veruj mi, luđi u trku u životu vam nisi vidio. Pa ne znam ja je da li je luda, da li nije, ali ja rekao da je ti, jao. Jedan krug ima, jedan krug ima, šta je? Ovo, kakav je ovo Pinokio? Šone, ne udaraj me. Sut, vid Pinokio, nije ovo Pinokio, ovo je štrumf jebote on. Kakav pačka? Oj! Dobro, ja se zeznu. Ne, ti smo zaspe... Uzmaš kečep, opa. Oj, majoneze, Šone. Dobar. Et. Bravo, kretinu, jedan! Pa gdje treba? Bravo, majine! Dole. Jel dole konjino jedna slaska? Dole, majmune jedan, majmun. Kako nisam vidio. Dobro, op. Dobro, ovo je bilo blizu. Sada je dobro. Čone, sačekaj me, gdje da ti nešto pokažem. Heru, čekam, bora. Heru ti, brat, svom, kad ja nešto pokažem, dođi. Heru ti, men. Ajde im pi. Ne seri, buras. Et, ne pokupi ga. Et, ne pokupi ga, gdje što ne da, ej? Ja sam pao, ništa se zbira. Majmune, jedan majmun. Joj, bura, šta ti bi, i ja, impe. Da šta mi bi? Ali ja sam pao, sam pokupio checkpoint, ne znam kako. Bogat. Ma ja sam majmun. Dobro je to, dobro je za ništa. Kako, znamo mi to, znamo. Ja sam najveći majmun ikad. Znali smo mi to, majmun. Sam polako im. Polako, ajdem, gdje ti polako, mama? Evo ja, polako, bura, ne mogu sporiti. Volga, ljud, moj nešto hoće u ovim GTA 5 trkama. Pida Bog da se ustro, nemoj me vuć za jednu. Vidi što puca, šta to puca, puhnem te jednom u glavu nogom. Šone. Ej. Zdrapni. Evo. Oj. O, jesi je postavio negdje. Vidio sam je, Šone. Vidio sam je, ali sam je izbjegu. Šta to puče? Oj, šuti, Impe, ne znam, nije upao. Ja, Impe. Šta je? Jesse. Oj, oj. Oj, Šone. Impe. Uskoro kraj trke, šta je ovo, ba? Burado, samo! Zeznućeš se ti negdje, Šone. Vjerujem. Oću, burado. O! Aj! E, ti iskočio sam iz auta, to je to lagano, dobro. Ti si iskočio. Sad se ti zajebat. Koba? Ma neću, ja da se zeznem. Pa ja sam se već zeznuo, Šone. Ako ti je šta zavutim. Ali sad se opet zeznu, burado. A, Impe! Šta je? Nema mi auto dovoljno snagi, dobro. Bogat. Aaaa. E, ako za svaki slučaj prođeš da ja namjestim ovo. E, to je to. E, da te vidimo sad. Da te gledamo sad, Šone. Ideš li? Idem, buras. Jesi spreman? Ajde. Sam polako. Pa sam trat snagi. Ne, već dobro je to. Ej, glupar, ej, glupar. Pa kako si prošao? E pa vidio, jevo ga ti moraš. Kako si prošao, čovječ? Vidiš da to ide tako, baj. Ide, kuham ide. A kako ide ta Hamida, Šon? Neee! Opa! U krivini sam bio, nisam ti mogao ništa. Ajoj ljudi, znači, dešavaju se čudne stvarčice. Znači, Šone će ovdje izgleda po... Oj, koje su tove stiki bombe ispalije, Šone. Eto, ispalio, brat. Ja ti govorim, spali. Opa, tu si! A tu si, znači! Džabat, Šone, džaba je spali. Opa, dobro, džaba. Malo popusti! Dobro, džaba. Daj me malo popusti, druže. Oaj! Znači, tako, a? Tako ćemo se igrati, jel tako? A tako, a ti iskriju, uraš. I majmune, da nema veze, ljudi, ovdje je bitno bilo ko bude prvi. Ko bude prvi, gotovo je kraj. Ja da sam samo nastavio ovdje, kad sam ga prešao, ja bih pobjedio. Al neću, ja hoću da se igram s njim. Ko tebe? A? Jesam ja tebe sačekao dva. Jesam ja sačekao pa mi bombu bacio. Pa stari, šta ti men bacio tamo? Ja! Vidite, u slučaju da prođe, daj ga i ovo dočka. Pa nije to bomba bila, nego u slučaju da prođe, da idemo zajedno. A majmuna! A, sve je meni jasno. Jaoj, čovječe, što ništa mi ne vjeruje, ljudi moji ljudi. Lajkujte ovaj video, obavezno. I došte svi danas na stream. Kad će biti, imate dole, piše vam u deskripciji kad će biti stream. Pa ćete znati. Idemo, jesmo li spremni? Ha, Šone, gdje mi reci smo spremni. Ušao nam je naš brat, ljudi moji, da igra sa nama malo, pa ćemo... I jao. Nemoj kečap u zraku uzeti, šta je ovo što... Ne mogu, druže, prije ću... Ješ, voz. Vozim. A, ovdje će neko da izleti.
I jao, kako se... Za frame drop da mi nešto... Jebote, au, ba vidim ja teleportovan se! Ne! Dobro je. Šute odlično, ovaj brat je... Jesu ti mijenio nešto sport, nešto si ti tu? Ne, ne, kako je, kako je, tako je. Kako je, tako je. Ne. Idemo, idemo, idemo. Jo. Ovo je ovdje gorđe, ne treba. Ja neću. A neću, niti izgleda. Ja sam oršo. Ja sam prvi, idemo, pa tako i treba da bude, ljudi moji ljudski. Eto, ja sam se zajebo. A, zezno si se kažeš, neka. Tako ti treba, ljudi moji ljudski, pa ne, imperator je ovdje najjači. Vidio sam te malo prije, ajme dalje. Pa dobro, ono malo prije se ne računa, ono je bila prva trika. Da. Malo zagujem prste, majmune. Zeznut ćeš se ti negdje, vjeruj majmune. Pa će se vas zeznut. A ti, buraz. A, evo zeznut sam se. Če se zeznut? Šutni šta me ne pitaj. Ovo nije trebalo lako da se desi ljudima. A, i bo preleti. Šta ba preleti? Checkpoint, ja svaki prelijeću. Jaba, vrat. A u Šone. Šta je Šone? Ovo veliki stantovi neki. Evo ba treba. O majko, aj, moja neću mila. Aj, neću doći, ljudi moji. Aj, ne kliži. Ako ti s tim... Au, al me zajeba. Dobro. Dobro. I jao, pa neću ja stići imp. Šta je imp? Ništa me ne pita, eto vidjet će šta je. Pa joj vidim šta se dešava, buraz. Moji ljudski, pa je lovu moguće, šta se dešava? E, pa ti stupa, ja se zezno znaš koliko puta. Sad će ti ništa snebrin, sad će ti. Bogat. Ovo puto, ako izaš da loše je za ti uzbrcen izbrc. Jel da? I jao. Ne! Aj! Dobro! Vidim narbat sa strane! Šta te me odbaci sa strane? Eto, odbaci me u pit. Boga sa strane, kako mi mogu sa strane da te odbaci? Evo ga, izgleda, završio prvi krug ili ne? Evo ga, sad sam završio prvi krug. Tako da idemo sad, braćo moja, dalje. Okej? A, impe! Šta je impe? Šta je, ne ide tako? Gdje ovaj brat drugi, treći? Tu je on. Tu ja? Dobro je, znači nek je on samo treći, nek sam ja prvi i sve će biti kako treba. Idemo ljudi, moj drugi krug. Či on je drugi? Ti sreć! A, ja. To ne valja, jel? Ne valja, ali ne vezi, dobro je to sve. Eto, skočio je on, pa tu on mene prati. Evo ja, tek sad letim dol. Dobro je, mislio sam odo gore. E, materit, zepseđe. Šta, ha, neka, neće impe, ovdje mora da pobjedi, tako da samo se ti ništa ne vredi. Ima još jedan krug poslovog, znaš. Kako si ti mogu otići gore, to mene zna, auto ti brzi, jel da? Ma ne znam šta je, brate, ali... Izgleda da ti je brz, prebrz ti auto. Ima Šone tri kruga ima! Evo bi ja otpij to do gore. Šta ba, jel to još ono nis prešao? Nije, tek sam sad, ono što si ti rekao malo prije, oj dobro, nisam odšao gore, ja sam odšao gore. Prebrz auto. Pa ti si tu! Ma nisam tu, brate, ja sam, znaš gdje sam ja iza. Aj, budale. 40 sekundi sam iza tebe, evo to do gore. Aj, preletio sam checkpoint. Opet sam otišao gore. Tu nemoj samo, tu usporiš one, na tom skoku usporim. Dobro. Ne, brate, ne znam više niđe usporavo. Minuć ti ispred mene. Boga, ali ovaj brat je 20 sekundi, ovaj brat je 20 sekundi, tako da njega se trebam pazit. A Šone bi ovdje mogo i DNF da dobije. Mogu bi, o realno. What the fuck? Šta je, jel ovo moguće ljudi? Jel moguće, koliko sam ja sad... Poletio, znaš koliko sam poletio? Pa malo prije nisam ovako poletio, ali šu dobro i dalje sam prvi ljudi, moj ovaj brat je sad 40 sekundi. Ne brate, jel moguće da ja sve prelijeći? Šone, kako si ti drugi, a ovaj treći? O, evo ga, pa zato što je ovaj lik tu. Pa 20 sekundi on ispred mene, iza mene, a ti 40. Pa ne znam nija kako je ovo moguće, on je bio 20 sekundi ispred mene. Ne znam. Jesi ušao ti u novi krug, ja što sam dao? Ja što sam, jesi ti drugi zapravo? Ma ja, evo, tek sad idem gore. Aha. Dobro, ide impe da završi ovo ljudi moji i da pokaže ko je najjači. Sad i nikad, ili nikad. Sad ili nikad. Druže moj, evo ga checkpoint. Jao. Čekaj, zašto se ovo ne pomjera, ovo i dalje zabagovalo 39.19? Au, brate moj, pa ja sam drugi impe. Znaš, ti još nas tići sad. Zakup, jel? Nemoj zezat.
Jeste zapeli ono gore gdje ima lijevo i desno? Ma ja, brate, mene odbacuje gdje ne treba. Aha. A tu mene uvijek zezne, preskočim checkpoint. Dobro. Gaz, gaz. I tu ja, pa tu ja redovno preskačim. Al posle toga, ono, gdje ti malo prije zapeli. E, sad ovdje moram malo da usporim. Jesam dovoljno usporio? I ja, evo stigao sam ovog brata za krug. O, tu sam ja. Bogat. Evo, gledaj me kako sa stilom ovdje stojim. Stojiš? A gore ono, jel ne možeš sam popet? A, ne moraj sad. Nemoj sad sad. A, stoji ovdje dosta, bro. Uuu, vidi ovo, malo je falio da ne doskočim. Jaj, šo nadne, pa gdje si ti meni? Jel moguće da sam vas za krug stigu? Pa, et buras. Sve je moguće. Loše auto, loše auto. Ne, moraš skontat na stranu ako da skočiš da se možeš popet. Ma znam, nije to ven problem, već prebrzo mi auto i preskačim već jednu stvari. Pa što ode, a što desno tamo odeš na konta? Ma brate, samo me odbaci. I evo ga ovdje finiš, bravo Impe, bravo Legendo. Još, kako se ti sad okrenuo tamo? BAM! To, ljudi moj, pobjedio sam. A hajde sam ja pobjedio onako normalno. Ili nešto napetu, nek sam ja njih za čitav krug ostavio. Pa to nije realno. Uglavnom, ko će ovdje dobije DNF? Da li će u stvari ko da dobije DNF? Ne znam, ali evo sad ću prebaciti na Šoneta da vidimo kakav je zapravo Šonet. Idiš da gari. Gariš, evo ne vidim, još crno mi je sve tačka. Sad ćemo vidjeti da li gariš. E, gledaj sad ovu. Treći. Stvarno treći. Da bar ću vidim kakav je auto. Gledaj sad nič preskoči. Vidi ovo. Evo, malo prije spala proletio. I ja sam malo prije tu bio došao do kraja. Pa samo malo uspori budalo. Vidi ovo sam. Evo, ovako ovo mi je nova taktika. Žaba ne po... Pa tu si... Odbićem. Jao. Dobro i drugi si Šone. Svi si izdo... Svi izdole! Bravo! Gaz! Pada ona, pada, dobro je. Mogu bi oni DNF dobiti, ajde sad Šone. Mogu. Slušaj, samo malo usporiš, brate, i nećeš preskočiti. Znaš? Aj, šta? Put. Dobro je, odlično, super. Šta bi? Super. Pa dobro je, tu si, tu i trebaš. Tu sam i htio, pa da. Odlično, vau. Ma kako, si ti samo profesionalac. Pa ti znaš šta treba da radiš zapravo. Jebe mu, pip, da. E, sad tu gas, mislim, smanji gas. Ne smijem. Smanji ga. Gledaj sad kad ne doleti. Vidi, opi preleti, ja smanjio za kuće Ipe. Dobro, šuti, ja tako preletim. Ako on tom gore ćeš otići, ali ne iz dobro. Gore, malo prije sam gore oči. Hajde, lijevo tamo. Halo! Šuti, Balan, šutni šta ti. Što toliko treba da iz kamion, konjino jedna da se okrene. Tako, bravo. Dobro. Odlično. Koliko je daleko iza tebe, a? 24 sekunde. 24 sekunde, ajde gaz. A, ovdje ću ja zajebat, eto ne. Nemoj, samo ravno tako, samo ravno. Dobar. Okreni ga malo. Oj, nema potrebe. Nema potrebe, okreni. Oooo, et vidiš šta ti ja govorim. Jesi ikad ovo nikogu. Teba je slu. Požuri. Šta si ić, požuri? Požuri, si ić. Zapati. Joj, za sekunde je falo. Samalo. Gdje je ovaj, brat? Odo, na Rickverd. Dobit će DNF, Šone. Nemoj na Rickverd, skonjino jedna. Odo, da, sa stilom. Ujebo te, hau, pa ima odskok. Ima. Dobro je, ovo je... Tu bar sa stilom završio. Sa stilom. Ma, bravo. Da li će ovaj dobit DNF nešto, ne vjeri? Jedino ako se zezne. 10. Jedino ako se zezne. Šta ba 10? Oooo, zeznu se! Ma gotovo, ma to je to. Ma GG, Šone, uspio drugi, ovaj brat je dobio DNF. Inače bi ljudi moji Šone dobio DNF, ali ga spasio ovaj što je tu. Nema druže, mi govori da sam pobjedio malo prije, aj zrao. Uglavnom ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste naravno, lajkujte ga obavezno, pretplatite se na kanal i dođite svi danas na stream, kad je, imate dole u deskripciji. Uglavnom, to je to, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada ljudi moji, lijep pozdrav i čao!